Evo danas sam napravio pitu s bundevarom, brale, da pokažem ljutljivovcima da mi ja znam da radim posao, kak kaže ono. Evo i ovdje imam, u relni imam neki, ono, sad ću da vam pokažem. Evo, tu sam spremio, to je krompir, onaj pekarski. Dole se stavi voda, malo masti, začin C se pomeša sa krompirom. Dole se malo slanine, ove suve, koliko sam imao. Začin C, to je to, ulje. I to se krčka na 250. Bio sam danas vredan, brale, pozitiva, brale. Pozitivna energija, brale. Moraš da spremiš za sebe, brale. Ko ne voli sebe, ne voli ni druge. Yeah, Peter's Bundebaum, yeah.